Ćao ljudi, Ivan ovdje, to jest Bambi. Evo, rešio sam i ja da krenem sa tim YouTube-om, brate. Već godinama se razmišljam da krenem kanal da otvorim i sve to, ali znaš, mrsko mi je, mislim se ko će to da gleda i sve to, ali šta znam, brate, ajde, da probamo. Inače, ja živim u Kini, zato se ovaj kanal zove Jugoistok. Jugo zašto? Zato što dolazim iz bivše Juge, recimo ja sam rođen u Bosni, miks hrvatsko-srpsko. Živio posle u Srbiji, posle rata, onda opet u Bosni kad sam diplomirao. I eto, to je to Jugo. Istok, zato što živim na istoku Tevra. Na istoku nalazimo se u Kini, u gradu Haikou. Ne znam da možete čujete, ove cvrčke ubijaju. Inače, Haikou se nalazi u provinciji Hainan, najjužnije u Kini. I to je tropsko ostrvo. Sad ću vam pokažem malo kako izgleda tu gde ja živim. To se zove Xiaoqiu. Šta je u stvari Xiaoqiu? To ti je kao kompleks 1, koji jedna kompanija recimo napravi naselje u jednom bloku koje je ograđeno, ima svoje čuvare, svoje senzore za ulazak i sve to. To je normala u Kini. Evo, ovo je moj Xiaoqiu. Inače, pokazat ću vam Haikou. Nalazimo se na moru. Nije neka plaža tu u mom gradu, ali ima po ostrvu super mesta. Međutim, lepo je zeleno i sve to, ali sada je oganj. Znači, gori nebo i zemlja. 38-9 stepeni je svaki dan preko dana. Noću je 28 i tako to, vlažnost je ogromna. Međutim, izgleda lepo, sad vama to kad ne osjećate, brate, da puca. Inače, šta ćemo da radimo na ovom kanalu? To će bude svega i svačega. Znači, od života u Kini, svakodnevnog, tu uključeno, ne znam ja, eto, pokazat ću vam gde živim i ovaj svoj kompleks. Vidite, tu su palmice, sve, ići ćemo do mora. Ja inače putujem puno, pošto radim i ture neke za brata Roberta Dacešina, Rio Travel, možete da pogledate to. Radim ture za njega, radim neke privatne ponekad. To sam radio i u Kostariki dok sam živeo. Predajem engleski tu, privatno i u obdaništu. Tako da isto imam kompaniju svoju preko koje radim malo eksporta. Ne ide baš najbolje, ali nešto se protera tu. Međutim, šta sam hteo ja da radim ovdje? Ja sam hteo malo YouTube-a da pokažem ljudima kako sve to izgleda. Već i postoji par nekih kanala naših ljudi koji žive u Kini, ima tu Balkanac u Kini, ima neka familija, zaboravio sam, Lazić Journey ili tako nešto, eto, bacite pogled na njih, koga interesuje. A ovo moje, možda neko bude interesantno, možda ne, eto, možda ljudima koji me znaju. Ima ih svuda po Balkanu, ima i malo šire, ali ja ću da pričam na našem jeziku, malo na tom kineskom koji naglabam. I pričat ćemo, vidjet ćemo, s raznim ljudima, idemo na razna mesta, putujemo i takođe malo hrana, cene, mislim sve što ovi svi ostali rade, ništa originalno i nikad nisam bio originalan, samo kopijica. Šta da radim, brate, to je to. Naravno, ja sam veliki zaljubljenik umetnosti, naročito umetnosti koja se zove alkoholizam i renesansa, tako da pokazat ćemo vam i toga. Lokalna forica, a isto i ove fore gde imaju stranci i sve to. Haikou nije nešto posebno što se toga tiče. Međutim, nema veze, vidjet ćete gde Baki ide, šta radi. Baki, sam sebe zove Baki. Uglavnom, to je to. Ništa, ljudi, nadam se da će da vam se svidi. I još jedna stvar, ako imate predloge, šta god vam padne na pamet, možemo sve da snimamo. Skoro sam išao da gledam auta, pošto sam planirao da kupim auto, od čega sam odustao, jer su se tu neki planovi promenili, ne znam gde ću i šta ću dalje. Zaboravio sam da kažem da imam tu i ženu i dete, žena mi je kineskinja, vidjet ćete i njih. Tako da imam masu snimaka od tog gledanja auta, testiranja auta i mogu da radim još, oni ne znaju da li ću ja da kupim auto ili ne, tako da mogu da se probaju razna auta. I to je to, ako imate neku želju, javite ili bilo šta drugo što vas interesuje. To je to.
sad ću vam pokažem malo kako izgleda ovaj moj Xiaochu, ovaj kompleks u kome živim. I to je to, inače to je moja zgrada, stan mi je gore na 9. spratu. Evo vidite, malo su tu palmice, zelenilo. Inače tu smo unutra, u suštini može kao da uđe ko god hoće, ali imaš tu neku kapiju gde možeš da uđeš sa karticom ili ti skenira lice. Ili šta znam, a puštaju oni, brate mili. Jedna stvar što je ovdje problem, to je vrelo je. Ne može da se osjeti kroz kameru, hvala Bogu, ali je vrelo. I još jedna stvar, evo u ovom mom kompleksu, čega ima ovdje puno, to je ovih zezalica. Svuda vode ima, brate mili. Znači ima vode koja izgleda prelepo. Vidite, tu su, ima tamo koji šarana. Imam kameru sirotinsku, pa to ne može da se vidi baš najbolje. A šta da radimo? A gde ima vode i vrućine, ima čega? Ima komaraca, brate. Ima komaraca u tolkom broju da je to nenormalno. Znači, izuvaju nas komarci. Ne znam, borba, brate. Borba teška i preseli su mi, brate. Tako da, to ti je život u tropima, znaš. Kad živiš u tropima, to je sunčano, ali, brate, zeleno je cele godine, ali komarac te grize cele godine, brate. 365 dana u godini. Ujeda komarac, bajo. Tako da, eto, lepo na oko, ali svrbi. Svrbi. Međutim, eto, neko voli, neko ne. Svakom svoje, brate, i to je to, vidite. Ove moje zgrade, inače, ovdje nisu mnogo visoke, što je baš cool i što je veoma retko za Kinu. Obično su zgrade u ovim kompleksima po 20, 30 i 40 spratova. Evo tu još malo koji šarančića, koji se verovatno ne vide na kameri. Malo sunce bije u objektiv i to. Ja ne znam da snimam, ne razumijem se ovo stvarno, tako da ako hoće neko nešto da podeli, da kaže, samo izvolite. To je to, to je to. Samo neko da se predstavim i pićimo dalje. Pravit ćemo još snimaka, gledat ću da napravim ovih kratkih, jednom nedeljno makar da izbacim ako može. Ako ne, bože moj, vidjet ćemo, verovatno neće nikome da se svidi. I to je to. Ništa ljudi, uživajte. Idem da se ožderem kao stoka i onda na časove, s posla na posao, bate. Kapitalizam u komunizmu, brate. Idemo, evo, to je moja zgrada, 4A. Idemo. Inače, ovo je ženino motorče. Pokazat ću i moj motorčić, električni, inače ovdje u Hajkoju svi voze. Pokazat ću vam moj, ovo je baš za žene, s djecu, evo ga za sina ovo sedište. Mali se zove Luka. Bajsevi, niko to ne krade ovdje, nemaš frke sa tim. I to je to, pokazat ću vam i moj motor, pokazat ću vam i te ostale kako izgledaju za kupovinu, ti električni, koje su cene i sve to. Ako nekog nešto interesuje, ljudi samo recite. To je to. Vidimo se, ćao, od Bambija.